Novi učesnici elite Sara Merbelja i Uroš Rajačić rešili su da pokažu umeće pred kamerama. Oni su nakon prepirki i burnih svađa rešili da se pomire i to overe ispod jorgana. Sara i Uroš menjali su poze kao da kamere ne postoje, a zadrugarka se nije libila ni da bude glasna, na sav glas. Podsjetimo, Uroš je svega par dana ranije oterao Saru. Saro, kloni se od mene, dobila si, imaš menstruaciju. Ti kao da ne znaš da je to prljavština, kazao je Uroš. Kakva prljavština, upitala je Sara. Molim te, pomeri se iz mog krila, poručio je Uroš. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.